Reklamiram povredu člana 107. Poslovnika o radu Skupštine. Malopre je izrečena jedna neistina koja je u javnosti i te kako obeležila kolegu Orlića kao neko ko je manje valjan ili vredan, pa Srpska radikalna stranka ga nije primila u svoje redove, kako je to kolega Balša izgovorio. Ja sam dužan radi ispravke kolega Mirčić, da reaguje. Vi ste već krenuli u repliku. Ne, ne, nije replika, nego ja samo povreda Poslovnika. Ja nemam ništa protiv da gospodin Krasić dobije repliku, pošto je spomenjena Srpska radikalna stranka. Nije replika, nego je samo reklamiranje Poslovnika. Samo budite strpljivi. Pre svega, istine radi, gospodin Orlić je bio član Srpske radikalne stranke, i to dobar član Srpske radikalne stranke, dok nije promenio stranku. I mi se ne stidimo toga. Mi nismo kao ovi iz DOS-a, pa se stide jedni druge i jedni druge cinkare kod policije i prijavljuju nazive istih stranaka. On je bio dok je njegova volja bila, kada je promenio volju za stranku, otišao je u drugu političku partiju. Tako da ne koristite lažne informacije i pogrešne informacije. Zahvaljujem kolega Mirčiću.